danas bila u spavaćoj sobi i Mina je neko koja je generalno samoživ, ko... Mina? Da, Mina je neko koja je generalno samoživ, ali eto da kažemo kad ima baš... Ali ako bi je tražila... Kad ima baš, baš bliske prijatelje, kad ona osjeti potrebu da nekom da, ona će dati. U situaciji gdje nije osjetila potrebu, apsolutno je krivim za to, ne ja, nego svi. Ovaj, sama ja rekla da se kajde pogrešila. Nemoj ovi besture. Ja ne krivim za to, to nije sporno uopšte. To stoji, ovaj, ali Mina je neko koji generalno samoživ i malo teže pokazuje tu zahvalnost što god bilo u pitanju. Ona osjeti to, malo teže to pokaže, malo je teže na tim rečima ovaj, uzvraćanju tih lepih stvari. Eto, sad bih to što je Mina rekla za novac koji je mensur dao, danas se stvarno pokazalo ko je kakav. Ja sam danas imala nervni slom, ovo je prvi put da sam osjetila nepravdu na... Prvi put da sam ostavila nepravdu na medicinama. Kad si govorila roditeljima, što mi niste napravili, da. Da, svašta im nisam, svašta sam rekla svojim roditeljima danas i stojim iza svega toga da treba da bude sram. Rekli su ponovo ćete dopraviti. Što se tiče ovog danas, apsolutno to što kaže Ermina da je veliki šef, nije namenski, nije bilo budžeta, namenski je velika svota novca ostavljena u kući, da bi svako pokazao... Velika svota. Da bi svako pokazao svoje lice. I cigara imate i svega. Svako pokazao svoje lice. Danas su toliko ljudi, ja sam se danas toliko razočarala u neljudskost ovih osoba ovde, u neempatiju ovih osoba ovde. Ovo je danas bilo katastrofa. Ja sam sat i po vremena doživjela nervni slom. Ja sam psovala svoje roditelje što mi nisu napravili lopovom, otimačem, ne znam ti nija. Ja evo za 9 mjeseci kakva god je bila, ološ, nevaspitan i psovala, nikad u životu nisam gurnula ruku u bilo koju nagradu, nikad nisam otela, nikad se nisam borila ni za šta. Ja sam jednom jebom i pasom. Ja sam jednom uzela 3 pice, Đukić ih je našao u radionici i to je bilo u oktobru mjesecu. Nikad više ništa nisam ni uzela, ni ukrala, ni otela, ni otuđila. Kada je stigla ona nagrada velikog šefa, ja sam bila oduševljena, ali jednostavno kad imam neku kočnicu, ne znam šta je to, meni tako sam vaspitana, da ne uzimam ako nije moje. Da... Ali osobe koje to ne rade od samog starta, ja sam evo bio učesnik realitija, ja to nikad nisam radio, ali uvek imao slobodno i uzimao za sve, on imao te ruke, on i Jackson, i oni su imali u džepovima, ali ja nisam, i uvek sam govorio sljedeći put kad dođe ja ću. Kao isto. I nikad to ne uradim. Ja sam nikad. Pa ni ja isto. Ili si takav ili nisi. Ne možeš ti. Ja ne mogu sad sami sebe da skačem u korpu. Jednu nisam uzeo i podelio svima. Ali ne, to je dobra osobina. Zašto ne? To je vama, nama, vama. Jednom sam uradio. Tako je. Jednom sam uradio. To je zna koliko se boriš, ali treba... Nemo. Tačno. To je pretesno. To je pretesno. Ušla sam na ono, kažem, Đevjeću će meni neko reći, kad izađe već ti, ovo je ona mala klinka koja nije otrla, neće, vidjeti sve loše. A te neke dobre stavke, vidjeti dobre stavke. Mima je uzela para, možda i struj da plati. 20.000 je imala ta mala klinka, a imala, ja nisam imala šta da jedim, mi ona imala i hranu kod Kera, Vladimirovog, kral, zavičala je. Na nagradu pričamo sad s ove teme, idemo na nagradu. Kad stavljali kod Vladimira Tomovića, kad sam je pitala Milane da mi da, rekla je kod Kera je. Tako da sam uradila kad si imala. Sad ćemo vratiti. Ne laži jer svaki dan jednom i to sam ti priznala. Ma mi je imam temu, brate, imam ozbiljnije stvari. Kako ti dobro što ti dala pre para za Ajvar, bre? Ajde pre Ajvar, pola Ajvara, glavu na glavu si mi se popela. Milane, sve što napada druge, sve je to ona. Znači imala je 20.000 dinar, jedan nam nije dala. Nikad, ili 10.000. Se delila je, ona je bila Anabela tada, tako. Ja sam za drugovizije sve podelila. Svi ste zaradili na Anabeli. Milane, i ove pare što sam uzela i to sam podelila. Tu sam za Ivanu, tu sam za Jelenu, tu sam za meni moje bitne ljude. Za ostale me zabole dupe. Ćao, zdravo, doviđenja, niste mi bitni. Ajde da se vratimo na temu, pusti me sad šta je bilo što tiče para, to me ne zanima. I nije stavila Erminu da je pitan, hoćeš na moj spisak, jesi kupila bilo šta da je da 300 dinara, kupi makar LD onaj. Ja sam plakala zbog svoje nepravde, zbog nepravde koju sam osetila na sebi. Šta bi ti bez Mirka? Ja kažem, Ermina, prišlo mi je četvrlo, petoro ljudi. Između ostalog i mensur s kojim ne razgovaram, s kojim sam stvar u lošim odnosima. Djedoviću sam dao pare da kaže, ne mora da pominje da sam ti ja dao, nego čekaj da vam daš. Šta je ovo, bre? Sam ovdje 9 meseci spavao, jeo, napada ljude, mi se deru. Danas je ljudskost pokazala, apsolutno sa svake strane. Svako je pokazao, da kažemo, tu stranu sebe gdje je ispojuto. Jer Mina mi plače, kaže, zamisli kad
ja, Ermina mi plače, jutro skaže, zamisli kad ja... Ja ne mogu od vatre i tare da živiš od komentarisanja. Kad mi niko nije prišao, kad mi niko nije prišao, kad mi niko nije prišao, kaže, ispremala sam i kuvala, ajde sad kaže i Mina i sve. Niko mi nije prišao, si Marka, napravo mi tu još dve osobe. Meni je stvarno bilo krivo, eto, bar vidimo da se Mina pokajala, da je skapirala, da je pogrišao. Da, ajmo sad da se, kaže da gledam. Tiše! Da dodam. Daj ljudi, tišajte se, malo neče ima na belu. Htela sam da kažem da mi je krivo ako Ermina misli... Ako Ermina misli da ja nisam mislila na nju. Ja sam se ovdje borila kao lav da me Maja prizna da mogu da idem u kupovinu jer nije htjela da izgovori moje ime. A ja sam znala ako ja idem da idem... Čekaj, Mima! Ma ne možete ugasiti, ne znam šta je. Nisam htjela, nego jednostavno pitala sam ko je radio dok mi je Anabela objasnila. Priznala je mene, ja sam rekao. Ali Maja, ti podrazumeva se da ja imam pare. Maja se nabrala lepog biću da je čistio. A jebe mu mater. Pa ja te tražila čim mi je Maja rekla, ok, važi, bila si. Nemoj tako da me dovodiš u situaciju da sam nezahvala. Ajde sad da se vratimo na temu koju smo nastavili. Ne, meni je neprijatno. Hoću da kažeš, ok, razumem. E ovako. Ali ja sam te, evo, Mateja, pitaj. Mateja, neću ti više dati komentar, budeš im. Da sam rekao rekao. Gledaj vamo. Jelena, sve smo očekivali, sačekaj Bogu. Dobro, ja nečem Milana što je, Majo. Ja ništa Milana, evo te ništa te rekao. Pa sad ću mi njih kazniti polako. Honorari. Vidite mi da reality još traje i to koliko. O majko. Milane, gdje sam dala rade ovom čovjeku i dalje emocije i zadruge, dva, on i dalje mene nastavlja na miru. Tako je, ovo je svakako bio test. Imaćete regularnu kupovinu da se mi vratimo na Jelenu. Ovo je bio test da pokažete ko ste i šta ste i kakvi ste u tim prijateljskim odnosima, pošto ste ovdje toliko mjeseci zajedno. A da se vratimo na Jelenu. Jelena, Ermina, još jednom te opomenem. Uzet ću ti stan u Beču. Odakle znaš za njega? Aj samo tiše, molim vas. Jelena, sve smo očekivali da će Mina i Mensur tebe da upetljaju u njihovu vezu. E, to je bio kraj. Nije on. Nije on, ti si ga upetljala. Ali Mensur je rekao spavaćoj. Okej, pa nemojte vi mene da miješate Mensur. Mensur nije rekao, došla Jelena i trljala mi se o kurac. E, tako da vam ja kažem. Mene nemojte da miješate, ođeno je došla Mina i rekla... Šopička, šta je rekao Mensur za Jelenu Pešić? Šta sam rekao, ustani. Uspavaćoj, samo naočare skini, molim te. Rekao je nešto tipa da je ona njemu prišla kada si vidjela da Mina gleda, da je tada Jelena tebi prišla. A ko je to meni rekao? Ja. Mina. A da li sam ja rekao da ću ja to da pitam Jelenu ako je to istina da to nije u redu? Znači posumljao si. Jesi, da. A naravno da ću posumljati. A šta sam ja ovdje? Šta je Jelena Pešić? Šta su mi svi ovdje? Ne razumijem. Prvo ćete ovako zamoliti. Ne tebe, ne tebe. Kad sa mnom pričaš i mene gledaš u oči, to 10 oktava niže. Kad s njima pričaš, obraćaj se kako hoćeš. Pod broj 1. Pod broj 2. Na pitanje moje ne možeš 100 pod pitanja. Ja sam voditelj, ti si učesnik. Šta je sad pojenta? Šta je Jelena, ko je Jelena? Što ti mene pitaš ko je Jelena? Pitan generalno, evo. Pa sa mnom pričaš, nije generalno. Pa evo, Milane, šta ja... Jelena je neko ko je ovdje Minu vratio u život. Pa kakve ja to vezu? Sumnjam. I on je rekao, to nas uspavače, ja slušam svojim ušima. Nemam komentar, hvala, prijatno do življenja. Mensur je posumnjao u Jelenu, to je živa istina. Jeste, živa istina. Ako je tako... Mensur, nemam komentar, kraj, tačka, ćao, hvala. Ej, bre! Mensur, kazit ćemo te još dvomeseči, ponašaj se, izađi sa sastanka, ajde. Naravno, kazite me dvomeseči. Odmah sad izađi napolje. Doniću pare, kazite me slobodno. Jelena. Tako se ponaša svoje kući, a ne ovdje meni da izbiješ oko. Ne ponaša se Milane svojno, mi je krivo, zato što ja imam pravo da sumnjam. I ne znam čemu ti je priče i osude, ne kapiram, ne razumijem šta je pojenta. Pa tako kažeš, nema se tu dereš na mene. Ne derem se na tebe, Milane. Ja s tobom ovo se nisam čuvao, po broj 1. Niti ću čuvati. Pa znam, za malo oko da mi izbiješ sad. Ali gdje se na tebe ja derem? Za malo oko da mi izbiješ sad. Kako misliš da se ja na tebe derem, ne razumijem? Ja te molim da obratiš pažnju kako razgovaraš. Vidim da si na kraju živaca, ali sa mnom ne možeš tako da razgovaraš. Milane, ja... Ja ako imam strpljenja za sve vas, imam i tekako. Ok, ja ću sjesti na garnituru, neka budem kažen, koliko god budem kažen, nije nikakav problem. Jeleno. Nemam problema, ja ću čekat svoju kaznu. Mina je došla kod Mensura i to mu rekla, to znaš. Nemam komentar. Napravila ti je...